A sako da je? Ne, ne, ovamo na sliku. Evo. Ajde, pod korist. A ja ću taj radni korist. Ja ću moramo spomenuti. Pa, na korist se nam budemo došli do liče. Ovo je nije jote ovo. Ovo je sve nije okupirati. Doćete da rešite. Ono tamo nikad. Ko je tamo? Možemo da se kladimo. A ne? Ko je nikada? Ko je? Ko je? Svim pitne te pitate na nacionalnom odboru. Radimo im tamo. Ma nije tamo. Samo da kažem. E, tamo. Samo da ima 6000 čovjeka podršku. Ne može da ne može. Ja sam predsjednik Roma. Ne, a ti si predsjednik Roma. Jeste. Da bi se pa ljutim se zato što ne možeš svaki da zauzme, ne možeš svaki da zauzme da će da kupi stan. Nema da može kupi stan, nego može se... Nije to! Može se... Anka taj vlasnik će ovaj biti. Može da se donese da se dalje kupi. Ne, on će se vatat na milijona, ti treba. Ti nisi se ni rodio kad je tu bila tiko. Ja sam predsjednik Roma, ja... To ne može razgovarati. Znači, predstavljam moji Rome.